Restauracija može da znači svašta, nekad može da bude poprilično jednostavna, a to je da zamenimo nove gume, novi sic, nove ručke, nova korpica možda. Isto tako može da bude i poprilično komplikovana, odnosno složena, a to je proces koji zahteva malo više vremena i truda da bi na kraju proizvod bio potpuno nov bicikl. Ja sam Srđan Maković, vlasnik Biciklarnika. Priče bicikala koji dođu u ovaj servis su zaista svakojake. Svaki od njih ima neku posebnu priču. Neki su pronađeni na tavanu, neki u garaži, neki su babini i dedini sa salaša ili sa sela. Ovaj naš ima naravno svoju priču, a to je da je bio zaboravljen od vremena i od ljudi. Nikoga nije video, stajao je u nekoj staroj šupi gde je stajao stari nameštaj i deo ogreva i koje šta. Uglavnom, nikoga nije video 20 godina. Posle nekog velikog spremanja, gde smo mi učestvovali, odnosno pomagali smo, došli smo i do njega. Jedna od zanimljivih priča vezana baš za taj bicikl je to da je on jedan od prvih bicikla koji je se zapravo pojavio u Somboru. Mogu reći da je ovo jedan od možda najgorih, odnosno bicikala koji su u najgorem stanju koji smo mi ikada radili. Prilikom restauracije dovodimo bicikl u neko najoriginalnije moguće stanje, odnosno skidamo svu farbu sa njega, rđu koja je vremenom naravno uzela danak, odnosno koja je odradila svoj deo posla i napravila možda neku štetu. Kad je bicikl u ovako izuzetno lošem stanju, počinje sa prvim korakom, a to je rastavljanje do najsitnijih mogućih detalja. I svi delovi idu na peskarenje. Peskarenje, kao i sve ostalo, radimo u nekim uradi sam uslovima. Peskar nam je naš drugar koji nam to radi na njegovom salašu. Zašto radimo peskarenje? Zato što je to proces koji skida sve i pokazuje nam sve pukotine sitne koje se ne vide dok je zarađao bicikl. Rđa koja je možda već pojela negde deo materijala, pojavljaju se neke rupice, sve je to važno za bezbednost samog bicikla. Što se tiče samog izbora farbe, on je zaista, mogu da kažem, beskonačan. Naravno, to današnjom tehnologijom, kompjuterski se sve farba meša, tako da iz ton liste vrlo lako možete da nađete baš vašu nijansu i baš tom nijansom koja je idealna za vas i koju vi želite za svoj bicikl, mi možemo da ofarbamo. Kako nemamo neku fancy opremu i neke idealne uslove, tako i sa farbanjem nemamo baš sjajne uslove, ali i nisu naravno ni potrebni da bi bicikl izgledao baš dobro. Mi smo u ovim uslovima gde i sad radimo ofarbali više od 100 bicikala i tih više od 100 bicikala su možda jedni od najlepših 100 bicikala u Somboru. Da bi bicikl bio zaista unikatan, on mora da ima neke i unikatne delove. Ponekad priča tih delova je neverovatna. Nekad ih nalazimo na starim salašima, nekad ih nalazimo na buvljacima ili starežima ili pijacama.
Nekad bicikle ne vraćamo u originalno stanje, nego je to neki miks starog i modernog doba. Tako i sa ovim, recimo, bicikl je stari Tomasov koji je proizveden po slovenačkoj licenci, dok je, recimo, Sic stigao iz Holandije. Svetlo je starije od 60 godina i zaista vrlo je karakteristično zato što ima dve sijalice unutra, kao moderna LED svetla, s tim što ima prekidač za dugačko i kratko svetlo. Biciklarnik je otvoren pre 2 godine sa idejom da on bude mesto okupljanja za sve ljubitelje bicikala. Pored naziva biciklarnik postoje još i bike and rest. Drugi deo tog izraza rest ima par značenja. Kao prvo je skraćenica za restauraciju, kao drugo je rest kao odmor, a kao treće rest znači sve ostalo. Biciklizam i sve što je vezano za biciklizam. Dolaze nam ljudi sa zaista čudnim idejama, specifičnim. U neku ruku to je dobro, zato što je specifičnija ideja, nama je lakše, jer imamo temu, imamo pravac u kom mi idemo. Više od 100 bicikala, više od 100 ljudi. I svaki od njih ima neku svoju priču. Na svaki je stavljen neki lični pečat. I svaki smo radili kao da smo za sebe radili.